Pitanje za Miroljuba. Koliko traje praktična nastava na njegovom fakultetu za prirodnu medicinu, odeljak kiropraktika? Praktična nastava traje 10 časova po 45 minuta, to je nešto oko 7,5 sati i tu se nauče osnovne stvari da možeš privatno da radiš. Kasnije, ako želiš, možeš da ideš na dodatne obuke koje rade najbolji svetski stručnjaci iz te oblasti. Po meni, najbolja škola za unapređenje rada u kiropraktici, u rešavanju sportskih problema jesu kursevi koje organizuje dr. Marko Žigrović iz Zagreba i treba pratiti njegove objave na njegovom sajtu physiolab.com i ljudi koji su završili kiropraktiku i koji se time bave, preporučujem da posećuju njegove kurseve, jer on je po meni najbolji edukator. On je jedan od najboljih svetskih stručnjaka u Evropi, sigurno najbolji. Tu je dr. Nikolić, koji se sada ponovo, ne mogu da ga poredim sa dr. Nikolićem. Dr. Nikolić je posebna branša, jedan neverovatan čovek, ali Marko Žigrović je u svetskom vrhu zajedno sa dr. Milisavom Nikolićem, ali dr. Marko Žigrović radi obuku. Dr. Milisav Nikolić ne radi obuku. I mislim da ne postoji čovjek na svetu koji može tako da vam prenese znanje i da takve stvari vezano za sportske povrede naučite kao dr. Marka Žigrovića. Ali njegova obuka nije za početnike. Znači, prvo prođeš ovu osnovnu obuku, a kasnije ako hoćeš da napreduješ, prati kad će on držati obuke, pa posle odeš i kod njega na obuku.